čibelu. Pravo da vam kažem... Pileće belo si pojela, je. Ja sam moram pomoć da jedem. Umice, moja mala, libica. Vaša drugarica ide da spava, zato što gospodin Mića Pržulj je prvi na pedikiru, a ja druga. A ja treća. Da, mi radimo samo na 10 minuta, treba meni Mića. Anđela, napravlja vrata, jedem mi ti sunce. Sve te jebamo. Jebem sunce, nema pravdanja. Jesi uzela naočare, Anđela? Sa sola tvoja, na malo. Naočare sam tvoje spala, da niko uzeti. Spali su na podes, nije sve na što. Da, da, ovaj, okej, okay, samo nema vez. Neće ih niko uzeti, ne. Ajde. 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 Zahvaljujem se gospodinu Pržulju. Zvoni. Hvala. Za tebe često je za mene 600 pediki, tako da znaš. Kod tebe ne stoji. Znaš da te moram bran, pička li ti materna ona. Znaš da te ne vole i znaš da ne smiješ da praviš greške i ti samo to radiš. Mića, ali ja se nisam poljubila s njim. Ne bi to šta, ne može se pravda, sad ne možeš pravda, ne može se pravda. Pa ne kažem ti. Pa da lažeš mene. Ma ne lažem te, rekla sam kako jeste sve. Mhm. Evo sve ti vjerim. A, Zorce, sve vjerim, a? Sve ti vjerim što nam god kažeš. A dobro ti imaš pravo što meni da kažeš. Ti si moj zvuk, tebe mogu da štiti. Mm. A tako čekaj da ti jebu majku, kako ne kapiraš? Razumiješ da su oni ti koji... Kurac koji jebu majku. Da, bolj me dupe, Mić. Malo se ja iznerviram, ali... Ma znam! Ovdje sve se radi ovo zbog pasmana. Pa rekao sam ja... Kako vi ste sa njom kad je znate sve kakve? Šta ćeš ti sa njom? Ni ona došla ovdje prije dva dana. Uključujući i kuličku koja je stavila namjerno ili je ne voli, a konkurencija je Miljani i ostalima, tako da... Pa tu nije jasno. Šta je problem? Pođe i bebica koji je dupljak sa Majom i Filipom se liže, onda priđe Zvezdan u Puzi. A kao, Filip zove, Filip i Maja zovu Zvezdana i kao pljuju mene. Ma da, bre. Užas. A bebica sa Zvezdanom priča jednu priču sa Majom i Calem ne ustaje sa garniture. Sve živo ogovaraju. Haos, užas. Puj. Zola i Filip. Kumovi. Mm-hmm. Da. Da. Katastrofa. Ne, nož, gdje ti je? Alko, ajmo. Onda, ja sad hoću da priđem, kažem Anđeli, pozdravit ćemo se u nedjelju, dete, šta sad? Neko, imaš tu društvo, ovo tvoje staro, ti nešto treba, ja neću da se utrpavam, a njih dvoje. Ko? Oko nje. Ko? Maja i car, oko Anđele. I ova je Šapuće, a ova je nešto moju bivšu devojku, bla bla bla, jer su se ona i Anjoš i car vidjeli napolju. I onda ja izlazim i ništa, a on kao, od ponedeljka više ništa neće biti kao pre. Ko kaže? Car. Stav ću koga ja kažem. Ne misli? Imamo tu, pub je jako zajeban. Samo da znaš. Pub je zoko zajeban. Strašno. Ja mi ti ćeš da lepo jedemo. Slatko. Nimaš tu ovo kuna vrata, kao. Stani na nogu, da. I zatvori nići, molim te. A? Zatvori, molim te. Zori se, a stavi ti. Zatvori vrata, zori se. Nisi. Pa nije jabu sel, nego... Čaba. Zatvori se vrata, šta je to? Šta ti ješ? Ma zakon ti to? Oho, ona miška. Gdje si to našao? Ukra danas. On samo uzima, ne bi on delio, znaš. Ne, pa da, ma ne treba. Ja bi dao Aleksu da jede, ozbiljno. Pošto stvarno je... Vidao sam kako si je komentario. Mi pa rekao povučem ovu reč. A, ološ, ovo ono. Nikad u životu. Ja, jesi rekao. Ovo sam tu reč, stvarno nisam mislio tako. Nisi ološ, ali kao malo blaže. Ajde sad reći da sam ološ i ja kako sam čuo, ej, ajde ološ, glupost. Nikad u životu, Aleks. Nisi ološ, ali malo blaže, kao. Malo blaže ološ. Ja da se obazirim šta pričaju, ja bi poludala. Da. Čekao ne pokucaš. Mrzima. Nemoj se sa šlihate. Ne, nego... Šta se prima na ovoj ljudi ovdje? Rekao si da je ološ. Nikad će, ja ću mu skućiti. Nekada.
Joj, Zoko, što je lepo ovaj hleb. E, moja... Moja... Užak to. Da. Uvijem tamo čaja hoće. Da, čaja hoće. Znam. Njoj ti da sećaš moju. Što? Znam, ja da sećam. Imaš fagetu? Ne, ne. Ali kako skaču kad ja pričam... Ali... Ja sam cijeli dan skakao i što sam izludio sjele. Ajde, bre. Ne znam gdje je čaj burazio. Bela, bela, bela. Gdje su medu, ta bela. Škola, bela na sve cijela. Neću paradajz, ne, ne. Uhvati Mikice za Aleksandru. Čajče. No, ajde, Mikice, i stavimo paradajz, bre šta? Ja neću paradajz. Kako je čuva, bre, Bože. A ćeš ti čuva? Da, imaš sva. Sva? Sva imam, evo je tu. Daj ti to. Znam, ti bi all inclusive jeba, ti malo, ja rekao malo... Ja nisam gladna, sam mislim da što jela. Mikice, ostavi tu kiselu vodu za palačinke, matoro, i sutra kod tebe. Stvarno ćeš paradajze? Da. Pola. Evo ti paradajze, ljubo, druži. Evo, evo. Evo, da ovom uzorica. Evo, daj, evo ti, još jedno to je. Što će mi je? Jedi, jedite. Jedi te paradajze, šta je problem? Aj, Mikice. Ja ću te razočarava, prostila sam ti sad zbog ovog ugostiteljstva. Hoći da jedeš, lep te jebaš. Zašto sam te razočarao? A zašto sam te razočarao? Znaš što si me poslao izolaciju. Ne, serija sa Zvezdanom od prvog dana, jesi normalno. Znaš što? Što je, kad jesi je... Mi ću mikser sa Zvezdanom sam od prvog dana. Od prvog dana, bre. Ma zajebavam se. Ja sam ova puta Zvezdanom poslao izolaciju. A sam mu pokazao prijateljstvo. Svaki put, kad je ovako... Ono što ti kažeš, Boga mi Miljan skače samo na ove klince. Kako bi Miljan otresao kuličku i ona njega... E, moja sestra. Ništa vi ne vidite. Kada sam ja budala, ali svaki ima pravo da radi šta god doće. Ja se tu ne mišam. Misliš? Znam. Pazi, s obzirom... Ja sam prvo jebena pa rođena. Oni su ozbiljni prijatelji. Jesam do sada bila sve u pravu? Jesi. E, vidjet ćeš i od sada. A čekaj, reci mi... A ne glumim pamet. Ne, ne, a reci mi... Pa jesi čuo ono na dodeli budžeta šta je sve rekao? A čekaj, reci mi, je li obostrano? Malim pokratak nisam. Je li obostrano? Jednosmrna ulica ili dvosmrna? Pa više s ove strane iz apartmanta. Da. A ovaj neće da poveruje u to. Čudom se čudi. Vidi. Da ti budem iskren, lepo ti papaš. Treba tebe i nahraniti. Ajde što te treba obući, ali te treba i nahraniti. Jede, burazeru, znaš kako je radi Vilica. Pa gladno sam. Šta? Ne treba tanjer. Gde ste ekipa? Gde si? Ekipa i žipa, da znaš samo. Ovo moja. Je. Para niste trebali, ko nađe njegovo je. Fali mi 100 dinara, ko će da mi da? Šta je, Aleksandar? Šta? Ne. Nije to on udario odande, nego stavi samo kad je ovdje. Mikice, naravno sam sve. Imam 1500, hvala. Treba mi još 100. Ništa. Sve je super, sve je top. Ko se ova sledi? Ostavi me moja cimrka. Alex, ide to meni? Joj, ja ću se mi gledati ko meče. Ne mogu ja. Ne volim ti. Uzmi, ne volim. Ne mogu. Daj mi, daj mi. Ja hoću. Kako neću? Mikice. Znaš što pričaš u moje ime? Ja hranu ne odbijam. Šta učinila si ti od života tvoj? Aleća. Umjesto čuvam ja pare, kupim hranu.
Ali ako ti lezi spava, ja ću te budim. Znači, tako za oko stoje stvari, zato je to deo. Samo odi u hotel, pojavi se da zbog reda, da ne bi upale neke druge. A šta su muškarci uradili, da se izlači za... Ne znam. Mi smo se trkale. I ko je došao prvi? Najsposobnija. I ko je posle tebe? Milica, Palčica, Valentina. Molim! Valentina, debeli se zadnji. Ja, Milica, Parčica, Valentina, Ana. Od što je hlad?